Ćao svima, došla sam s posla, jela sam, skuvala sam kafu i onda sam odlučila da imam ovako jedan intimni razgovor sa vama, ne toliko intiman, onako mislim informativan, pošto sam se pojavila na YouTube-u sa nekim tutorijalima i sve to i shvatam da možda neki ljudi i ne znaju ni ko sam i zašto to radim, pa sam rešila da uradim popularni tag 50 činjenica o meni. Našla sam neka pitanja i nisam ih gledala da ne bi bilo ono, da ne bi u sebi razmišljala o odgovorima, pravila scenarija, nego ovako idemo. Tako je, kako je. Ako se zbunim, to je znači da se prirodno zbunila. Idemo. Prvo pitanje, moje puno ime. Moje puno ime je Marijana Đorđević, udala sam se u aprilu, tad sam bila Ilić pre nego što sam se udala, a sada sam u raju, bračnom. Dalje, idemo znak u horoskopu. E sada, u zapadnoj astrologiji strelac, u poznaku sam lav, a u vedskoj astrologiji tim se bavi moj muž, tad sam prvi put bio on objasnio šta je sve to, tu sam nešto što se zove Simha Lagna, to bi trebalo da bude lav, valjda, možda. Ubit će me muž ako sam pogrešila. Izbrisat ćemo ovaj deo. Dobro, dalje? Treće pitanje je šta su moji strahovi? Šta su moji strahovi? Pa svačega se bojim. Prvo onih banalnih strahova, bojim se paukova. Prelepi su, ali se ja njih jako bojim. To je ono kad vidim, to je molim vas neka neko skloni ovo. Tako to izgleda od prilike, jer ja ne mogu ni da ga zgazim, ni da mu priđem, ni da ga zaobiđem. Onaj dubinski strah, kad pričamo o nekim kao mentalnim strahovima, jeste taj neki strah od nepostojanja, od ništavila, jer negdje duboko u sebi mislim da posle ovog života ne postoji ništa, ali se trudim da to verovanje promenim, zato što je prosto nemoguće da se baviš tako i da ne staneš ovako, tako da je to nešto na čemu treba da radim i što hoću. Četvrte pitanje su tri stvari koje volim. Prva stvar koju volim, moram da objedinim to da bi imala više stvari da navedem. Porodica, tu se uklapa moj muž, moji roditelji, braće, sestre, tetke, teče, mačke. Su mačke porodica? Da, jesu. Mislim da jesu. Moje dve mačke, Raša i Miša, imam jednu kod mame, ona se zove Kristina. Da, to je jedna stvar koju najviše volim. Ovako grupacija koju najviše volim na svijetu. Druga stvar koju volim, volim da jedem picu. Bože, sad da mi je jedno. Iako to nije dobro, mada neki kažu da je to testo zdravo. Ja im verujem. Volim da jedem picu, pogotovo onu porodičnu, 4 vrste sira. Give it to me. Treća stvar koju volim, to je, mora da bude, su beauty stvari, znači šminka i odeća, to je moja strast. To je jedan od razloga zašto sam počela na YouTube kanal, da bih podijelila svoju strast koju imam prema svemu tome sa vama. Moj najbolji prijatelj, je Sale, moj muž. A šta ćeš? Volim ga najviše na svijetu. S njim sam najopuštenija. Svi ostali prijatelji, s njima ili ne provodim mnogo vremena, ili uđu i izađu iz mog života, to su više poznanici. To je to, definitivno muž. Šesto pitanje, posljednja pesma koju sam slušala, to sam danas slušala na poslu kad sam ušla u neku zen fazu, slušala sam Depeche Mode i to je bilo Strange Love, mislim da je bilo. To je inače jedan od mojih omiljenih bendova, Depeche Mode. Šta je ono što mi se dopada kod ljudi? Kod ljudi mi se najviše dopada pozitivnost, kada su nepopravljivi optimisti, ono optimisti da ti se zgadi koliko su optimisti, kažu mogu, hoću, idemo, bože, znači taj neka večiti je neki ono plus u kome su čak i do ono nekog stadijuma kada je to potpuno nerealno, ipak to me oduševljava, kada stalno imaju rješenje za nešto i kad nešto propadne, oni kažu okej, idemo dalje. Nešto što me odbija, što mi se ne sviđa kod ljudi, to je suprotno od optimizma, pesimizam, taj večiti.
ne mogu ovo, nemam snage za ono, zašto meni to ne ide, zašto ja to ne mogu, i onda ga pitaš, pa dobro, šta hoćeš? Pa onda, znaš, kaže nešto što želi, recimo, hoće postane pevač. Pa dobro, šta si uradio? Pa ništa. I tako, onda čakaju da im nešto padne sa neba. Ono što se zapravo, to me toliko ne nervira koliko me rastužuje, prosto zato što svako u sebi ima to nešto što, tu snagu koju neće da upotrebi, zato što je lakše da se ne radi ništa, lakše da se sedne i da se kuka danima, satima, noćima, da se plače, umjesto da se radi. I mnogi ljudi koji imaju neki san, za to smo svi krivi, ja sam isto, kada imaju neki san, kao volio bi da odmah sve to dobijem odmah i da dobijem, recimo ako neki posao u pitanju, da dobijem odmah razrađeno, dobijem kancelariju, sa živo i razređen posao i da samo nastavim dalje da uživam u svemu tome. A to ne ide tako. Morate da počnete, da se trudite i onda kada je najteže, da morate da najviše zapnete, bilo da je to u pitanju škola, fakultete i posao, onda kada vam krenu u stvarno suze od muke, tad je bitno da ne odustanete. Kroz suze učite te lekcije, kroz suze radite te neki posao, jer je to obično mesto gde ljudi ili potonu ili isplivaju. Sljedeće pitanje je koju boju veša imaš na sebi? Nemam pojma. Ne mogu se sjetiti. Bravo da mene. Nemam pojma. Ne pamtim te stvari, to mi dolazi nekako refleksno. Ali nemam pojma koju veša imaš. Da. Dalje. Koliko tetovaža i piercinga imaš? Tetovažu nemam jednu, a piercinga imam 4, 2. Ušima, jedan septum i jedan je na pupku, a mogu da uradim poseban video o tim piercingima u septumu i u pupku, pošto kad sam bušila uši, to su mi uradili roditelji kad sam bila beba. Nisam ni bila svesna. Da, to se tako i preradilo, prosto uzmiš bebu koja nije svesna sebe i izbušiš je uši, ona malo vrišti i onda bude sve okej, jer ima lepe, slatke dijamante u ušima. Idemo dalje. Razlog zašto sam se pridružila YouTube-u. Ta-da! To je ono zapravo o čemu sam htjela da pričam najviše. To što... ja sam inače jako veliki ljubitelj YouTube-a. Zašto? Zato što današnje vreme ono, digitalizacije, imamo Facebook, imamo Instagram, najveće mreže koje... gde su glavne fotografije. I... vrlo često ljudi i ja zaboravim kad gledam sve te neke fotografije i gledam sve te neke lepe ljude, prelepe ljude, zaboravim da su to filteri da su to highlightovi nečijeg života. Znači mi svi stavljamo najbolje fotografije na te društvene mreže i onda stanem i pa ja ne izgledam tako. Zašto ja ne izgledam tako? Zato što niko ne izgleda tako, okej? Okay? I to je okej da stavi ljudi slike. Ja stavim slike sa filterima, ali morate da znate, pogotovo mlađi ljudi koji gledaju, to su nerealne slike i to su umetnički momenti kako mi vidimo sebe i to je sasvim okej, ali želim da vam kažem da ne treba zbog toga da se osjećate loše. Svi izgledaju isto kao i vi. Na kraju kada skinu sve tu šminku, kad skinu sve te filtere, izgledaju kao vi. Čak i oni fotografije koje stavljaju kao no make-up, no filter, koga mi to lažemo. Čak i za no make-up stavljamo filter. Dolazim do pojente, do YouTube-a. YouTube je jedina socijalna mreža gde možete da vidite stvari kakve jesu, bez tih nekih posebnih efekata, bez filtera. I jako mi je bitno da se na početku videa, kad radim recimo neku šminku, pojavim bez ikakve šminke, jer to je ono što sam ja i meni, ja volim svoje lice i bez šminke i sa šminkom. Volim šminku jer mi je jako zanimljivo to da radim i zanimljive su mi izglede koje možete da postignete svim time. To je jedna vrsta umetnosti, vaše lice je platno i prosto ono, mogućnosti su beskrajne, ali YouTube vam daje neku realnu sliku, možete da vidite stvari okolo, nečiji stan ili nečije mačke koje ulaze u kadar, recimo moje. Jednostavno mi se dopada način na koji ljudi prosto komuniciraju sa jednakim sebi, ljudima koji gledaju negde ili u zemlji u kojoj žive ili u nekoj drugoj zemlji.
I upravo zbog tih nekih ljudi koji imaju problema sa samopouzdanjem kao što sam ja imala, prosto želim da vam kažem da spotove koje gledate, novine koje čitate, pošto ja novinar, 100% fotografija se obrađuje ako gledate u novine, barem se malo boja promene ako ništa drugo. I svi ti poznate ličnosti imaju tim stručnjaka oko sebe, šminkera, kreatora, photoshopera, to nije prava reč. Znači, sve je to deo glume i to je okej. Okay. Samo želim da vam kažem da to nije prava slika i niko zapravo tako ne izgleda. Tako da se nadam da ću s ovim YouTube kanalom uspjeti da vas nasmijem, da vas opustim, da vam dam neku kreativnu ideju. Ako barem jednu osobu opustim ili nasmijem ili mislim, čak možete i da mi se smijete, to je okej. Okay. Ja sam srećna. Idemo dalje. Kako se osjećam upravo? Osjećam se strava, za divno čudo, jer obično kad se ovako menja vrijeme, izgleda će neka kiša padne, obično se osjećam dosta umorno i onako hoću da spavam ili neću da spavam i hoću da spavam isto vrijeme. Ali mislim da se sad osjećam sjajno jer imam priliku da pričam sa vama, nekako to me baš razveseljava. Ko zna zašto, ali baš me razveseljava to. Nešto što stvarno želim u životu. Pa, nešto što stvarno želim u životu je da svaki dan da se probudim raspoložena, da se probudim jako raspoložena i srećna i zahvalna za ono što imam, što zvuči otrcano i bez veze kao nešto što ste gledali u nekoj reklami, ali ja sam zaista svakog jutra provodim i kad krenem onako nešto, ja moram na posao ili ja moram ovo ili moram ono, setim se da kao imam vodu da pijem, imam gdje da živim, imam ljude koji me vole i sve ostalo je na meni, sve ostalo mogu sama, imam početne uslove, mnogi ljudi to nemaju i jako je nezahvalno kukati oko nekih banalnih stvari, mislim sad bi mogla kukam zašto ove godine neću ići na more, sledeće ću ići, nema veze, ali bitno je da budete zahvalni za te neke male stvari, da shvatite koliko ste u prednosti naspram nekih drugih ljudi i da je sve zapravo, treba samo da uložite malo truda i da se pokrenete i sve će da bude okej, jer sve jeste okej. Kad nije okej, to su obično neke, vrlo često, ne uvek, ali vrlo često naša percepcija stvari. Moj trenutni status sveze je udata, srećno udata, najsrećnije na svijetu. A mužu. Onda, šta je, zašto sam nazvala moj YouTube kanal tako kako sam ga nazvala, Beauty Tutorials? Pa baš zato, u smislu Beauty Tutorials ne samo to kako se šminkam, kako negujem kožu i to, nego lepota u nekom opštem smislu, da to nešto zrači iz vas i da vam objasnim, hoću da vas ubedim i da vam objasnim da ste svi prelepi i ljudi na ulici su mi prelepi i svi imaju nešto fantastično i lepota je u tome što se razlikujemo, ne možemo svi da budemo istančani i svi da budemo tako kao da smo izašli iz fabrike i ne treba da budemo zajedno svi takvi. Trendovi su jedno, ličnost i poseban stil su nešto sasvim drugo. Koji je moj omiljeni film? Pa, ne mogu da se odlučim za jedan, zato što je to meni sad jako teško. Vjerojatno ću se posle ovoga setiti, trebalo da kažem ovo, trebalo da kažem ono, ali prva stvar koja mi sad pada na pamet je Paklena pomoranđa, mislim, to nije, ako ste mlađi, savjetujem vam da ne gledate taj film, jer ima nekih eksplicitnih scena, ali ako ste zariji, slobodno pogledajte, odličan je film. Bilo je neko je stavio neki status kao jedan dobro kao zanimljivo veče nije krenulo sa čašom mlijeka. Ja sam tad rekla, aman, Paklena pomoranđa kreće sa čašom mlijeka. Toliko ja volim taj film, naravno, malo previše uzbuđenje. Omiljena pesma, pa nemam omiljena pesma, opet bi moralo nešto od Depeche Mode da izdvojim, to bi vjerojatno bilo
ili Stript ili Strange Love, ili bilo što od Depeche Mode-a. Samo da pustim na shuffle i kao to je moja jedna cijela omiljena pesma koja traje 5 sati, 10, koliko traju pesme Depeche Mode, mislim sve. Dalje, znači ja sam prilično kratkovida i bukvalno trebalo bi ovo da stoji ovako da bi ja to čitala, pa zato se malo naprežem. Omiljeni bendovi, kao i, koliko imate vremena, imate 20 dana da sedim ovdje. Moji omiljeni bendovi su, ima ih mnogo, dakle, Depeche Mode, volim Him, Sisters of Mercy, Specimen, Mary Goes Round, jako ima mnogo tih bendova i sad da, bolje da kažem koji su žanrovi omiljeni, od gotik preko rocka, new wave-a, čak i indie slušam u nekoj meri, dakle sve što uče na tu stranu, rock, gotik, to. Sad ću se malo ubrzati, mislim da će mi se kamera da će izgoreti i eksplodirati. Šta, da li nekom ko mi nedostaje, pa nikom mi nedostaje, zaista svi ljudi koji mi nešto znači su u mom životu, oni koji nisu fizički tu, hvala Bogu imamo telefone, tako da meni niko ne nedostaje. Kakav je moj odnos sa mojim roditeljima, kao ovo gledaju, divan je, nemam ništa da kažem protiv njih, šalim se. Zaista je odličan, kad sam bila mlađa bio je malo napet kao i svima, ali sada se jako dobro slažemo. Možda ima neke veze s tim što živimo zajedno, da, tu nastaje tenzija. Uglavnom, ja volim svoje roditelje, najviše na svetu. Onda moje... kao neko priznanje, šta da priznam, da priznam, pa ajde da imam priznanje da ponekad se meni zaista desi da odem na spavanje, a da se ne namažem kremicama. Nikad mi se ne desi da ne skinem šminku, ali desi se da ono što je moja mantra, uvek pre spavanja stavite kremu, lepo se spakujete za spavanje, nekad mi se desi da to ne uradim, pogotovo ako radim noćnu smenu do 1 ujutru. Nekad se desi da to preskočim i da je uopšte nisam i svesna da sam to preskočila. Koji su moje omiljene životinje? Moje omiljene životinje su mačke, njih imam dve mačke, Rašu i Mišu, one su obe usvojene, jednu je usvojio moj muž pre nego što sam se ja uselila, drugu smo usvojili zajedno iz... to je udruženja Ljubimci iz Pančeva, u našim novinama lokalnim ima ta akcija Ne kupuju domi i možete da ako vidite sliku životinje koja vam se dopada i opis, pozovete ih i kažete želite da usvojite životinje, oni vam je donesu, potpišete da ćete negovati, čuvati, paziti i maziti i imate jedno divno biće s vama za uvek. I uvek usvajajte Ljubimce, nemojte da ih kupujete. Usvajajte nesrećne. Blam, koliko ih ima ih baš ih ima mnogo, neki čak nisu za javnost, baš mnogo blamova da živim u životu, ali sam prestala da ih doživljavam u jednom trenutku kao blamove jer ono, ništa nije baš neka velika sramota ako padnete na sred ulice pa šta, ili ako vam se nešto tako slično desi. Desilo mi se, kad sam bila u petnici jedne godine, da sam išla u haljini u toalet i kad sam izašla nisam primetila da mi je haljina ostala, da sam mi slučajno uhvatila delom gaća i da je ostala u čanu unutra. I ja sam tako išla po celom onom kampusu, kako se već kaže, i tako, ono, dignuta suknja, gaće, sevaju nožice. I onda mi je neko rekao, ali to tek ono jedno, dva sata kasnije. Pozdrav svima iz petnice. Gde ja radim? Ja sam novinar i lektor, tako da radim i u medijima i radim lekturu knjiga.
to je otprilike to, promenila sam mnogo redakcija, to je ono što volim da radim, to je moja strast, najviše volim da pišem, tu se osjećam možda čak i bolje nego kad pričam, tako da u linkovima dole imate moj blog koji je kucan, možete da pogledate te neke teme o kojima sam pisala, ne, kažite mi šta mislite o tome. Nešto što je konstantno meni na umislima, konstantno mi je umislima da moram da jedem. Moram da jedem jer sam stalno nešto gladna, jako sam gladna, uvek sam gladna i kad zaboravim da sam jela, ono, pri pola sata idem ponovo da jedem i onda se zatim jela, pa ja uopšte nisam realno gladna, već sam mentalno gladna. Šta da radim? Gladna sam, volim da jedem, božavam da jedem. Navike koje imam, pa obične navike, jedno da kažemo da je, ajde kažemo neke loše navike, to je pušenje, cigarete nisu dobre, ali je prosto tako je, to je činjenično stanje. Pošto sam dugo grickala nokte, jako dugo, dešava mi se ponekad da čubam za noktice zubima i to je jako loša navika. Još jedna navika je da stalno nešto čistkam i briskam i da ono, umam da se naljutim ako nešto samo moj muž ostavi gde ne treba i to je jako loša navika zato što ljudi ne shvataju stvari, ja sam malo ovako obsesivno kompulsivna i stvari gde ih ja ostavim tu moraju da budu uvek. Moji budući ciljevi, moj budući ciljevi je da, jedan od njih je da razvijem ovaj YouTube kanal i da doprinem do što više ljudi, da vas svakodnevno zasmejavam ili opuštam ili inspirišem, da informišem, da radite nešto, tako da to je jedan moja velika želja. Moja omiljena prodavnica, moje omiljene prodavnice su second hand shopovi. I to ću isto da napravim jedan video o tome jer ja stalno imam u second hand shopove i 98% moje odeće je odatle. Jedan od razloga je to što mislim da je odeća da je recikliranje to jako dobro, da se možda ne kupuju jeftini brendovi jer ipak ti neki ljudi tamo negde u nekim zemljama trećeg svijeta rade za jako malo novca i ako vi vidite haljinu koja košta 400 dinara i onda zamislite da vlasnik mora da zaradi, radnici moraju da zarade, vlasnik fabrike u ne znam ja koje zemlje mora da zaradi i onda radnik mora da zaradi, što znači da on radi za 3 dinara mjesec dana i tako da sam iz nekih tih razloga u second handovima stalno i zato što volim sebe da se nazovem scavengerom jer volim da kopam i da izvlačim stvari, ponekad možete naći i pare u tim džepovima, dešava se. Naravno uvek operite te stvari po nego što ih nosite. Šta sam radila juče? Pa ništa, snimala sam YouTube videe i čitala sam neku knjigu, sam doktorisala. Kako ja vidim savršeni sastanak ljubavni? Zovemo pizzeriju, naručimo ogromnu pizzu, 4 vrste sira, porodičnu i legnemo svaku u svoj kauč, pustimo film i jedemo pizzu. To je to. To je savršeno. To je savršeno za nas ljude koji smo na pragu 30. godine. Dalje, sljedeće pitanje je... Moji omiljeni YouTube kanali, pa gledam ih baš mnogo. Volim da gledam Graveyard Girl, volim da gledam Close Encounters, volim da gledam Fashion Citizen. Jako mnogo YouTube kanala, u stvari gledam Goblin Queen, Adora Bad Breath. Prosto to me opušte i jako volim to da gledam, to je isto jedan razlog zašto sam napravila YouTube kanal, zato što ako mene nešto opušta, ja mislim da će i druge ljude nešto što ja radim da opuštam. Imamo još tri pitanja i gotovi smo. Broj dece, koliko deca ti želim, pa za početak jedno, pa poslije ćemo da vidimo šta će bude. Ovo pitanje je bilo da li pušim i da li pijem, da radim jedno i drugo u normalnim količinama, znači ništa preterano. I poslednje pitanje je da pitam sebe bilo šta,
kad ćeš da napraviš veliko spremanje u kući, Marijana. I verovatno će to da se desi u septembru kad budem uzela odmor, pošto ne idem na more, neko će da ide na more, a neko će da klekne u špajz i da očisti špajz. Nadam se da vam se svidelo. Ako imate neka dodatna pitanja, slobodno postavite ispod u komentarima, radit ću i ono Q&A, pitanje i odgovore, pa ako vas nešto zanima, slobodno pitajte. Ćao!